Čovjek sa srca 2, medicinski fenomen ili posljednji bojem, moj sljedeći gost Šeki Turković. Dobrodošli. Hvala lepo i bolje vas našao. Niste bili, čini mi se, nijednom za ovih 6 godina kod mene, pa da ispravimo tu grešku i da vam posvetimo pažnju sada. Pa, ja ne znam, u stvari... Kod mene niste, možda ste bili ovdje u studiju kod mojih kolega i koleginica. U studiju sam bio mnogo puta, ali baš kod vas nisam. Evo sada, znači, premijerno. Šta kažu, Šeki Turković je posle ove pesme, kako smo rekli, Čovjek sa srca 2 je... Pa, tada kad sam snimio ovu pesmu, 89. godine, prozvali su me medicinski fenomen. Imati dva srca. Šta je bilo kad ste postali posljednji bojem? Ah, kad sam postao posljednji bojem, onda su me zvali, ili to posljednji bojem? Znači, posljednji bojem je zapravo stanje duha, to nije pesma. To je prosto kako se neko osjeća dok sluša vaše melodije. Pa, ja nekako, pazi, možda me i godine varaju, ali nije važno koliko imaš godina, bitno je kako izgledaš i kako se osjećaš. Apsolutno se slažem. Je li tako? Tako je. Tako da ja volim taj bojemski život, stvarno volim. Mene nekako kući ne drži mjesto nikako. Od 7. razreda osnovne škole kreće praktično vaše interesovanje za muziku i krećete nekim poluprofesionalnim stazama da utirete sebi put ka estradnom nebu. Tako je. Ja sam narodnu muziku, ali isključivo narodnu muziku sam zavoleo, recimo, kad sam bio 7. godina. Sedma godina starosti. A ne 7. razred, a 7. godina, znači 1. razred. Izvini, moram da te ispravim. Pa, recimo, živeo sam na selu gore, jedno selo kod Sjenice, Krnja Jela, gde sad malo češće odlazim, nekako... Tera me ta nostalgija za rodnim krajem. A ja inače živim u Beogradu 46 godina punih. Znači, došli ste pre 46 godina, profesionalno se bavite muzikom 40 godina. Tako je. E sad, ono što je interesantna stvar, vaši idoli su bili i jedan Šaban Šaulić, znači to su savremenici vaši, i Šaban Šaulić, i Cune Gojković, i Boras Pužić Kvaka. Lepa Lukić, pokojna Silvana Armeneulić, Nada Mamula, Boras Pužić Kvaka, ja sam volio njega da slušam. On je bio specifičan pevač i imao je karizmu. Toma Zdravković, to su legende stvarno koje su ostavile pečat narodne muzike. Šta je sa mladim nadama? Šta je sa mladim pevačima iz sada koje se zatekli vi posljednjih 10 godina? Pa, boga mi, što se tiče grand produkcije, mislim da nema ni jednog lošog koji loše peva. Svi odlično pevaju. Svako na svoj način. Ali je jedna greška po meni, možda ja nisam u pravu, kad ostare, pitaće i starost da im je bila mladost. Jer plašim se, ove pesme koje oni snimaju... Imaju kratak domet? Najverovatnije. Jer ne može... Ne znam, nema takvih kompozitora, tekstopisaca, da napišu, recimo, neki tekst ili neku melodiju, pesmu, koja bi trajala 50 godina. Znači, to je recept za opstanak na estradi. Ali to je, mislim da to će im biti pečat ako im ostane neka pesma, a inače, deca odlično pevaju. Znači, potrebno je samo napraviti dobar hit. Tako je. Da li imate nekog favorita u Zvezdama Granda, nekog klinca ili klincezu ili kako bih već nazvala sa karijerom u 40 godina, oni su svi sada zapravo klinci za vas? Ja, pazi, ja ne mogu baš da se setim Uroš Živković mnogo lepo peo. Gdje ste bio nam skoro ovdje? Onda onaj Mirza. Mirza Selimović. Selimović. Odlično peva na svoj način i on je izgradio već svoj stil. Onaj, kako se zove, isto iz Gradačica, Haris Berković. Odlično pevaju. Ne mogu sad da se setim... koleginica, mlađih koleginica, recimo ova Prijovićka peva ubija kako. Aleksandra, da. Stvarno, mislim, tu nema greške nikakve, razumeš. Marija Šerifović je vrhunski pevač. Vrhunski. Izabrala je svoj stil, ali
Ona peva i narodnjake. Nešto beži od narodnjaka, čini mi se. Pa, ali, znači... Leži joj jedno i drugo. Tako je. Znači, šta god da otpeva, njoj to leži. Tako da, stvarno, ima pevača koji odlično pevaju. E sad, da li će im ostati neka pesma, kao recimo moje generacije ili generacije pre mene? I... Hajde da kažemo koje su to vaše pesme. Ja sam nešto skicirala. Pogledaj me jednom nežno, dotaknuću. Rekli smo Čovjek sa srca dva, Krčmo stara, Posljednji bojem. Ako te upita neko šta sam ti bio, ja... Zoro i... rana, Sirotica, Daj da nešto popijemo, Oženjeni ljube, Bolje od momaka, Ko je krivac, Prvi sam te ljubio na travi, Stiglo pismo od Užica, Imao sam ljubavi velike i male, Okrenja su k ljubavi, Stani čoveče, stani, pripremljeni majkom. Vi ste zakačili ono neko zlatno vreme na estradi kada su rađene turneje, znači po 2-3 meseca, pa ste radili i sa Lepom Lukić i sa Biljom Jeftić i sa celom tom plejadom. Pa ja bih voleo, ali sigurno, ja sam zakačio tog vremena. Ja sam zakačio tog vremena, to je bilo predivno vreme. Predivno. Honorari na vreme, druženje. Honorari na vreme, to je ono što je najvažnije. Pa dobro. Jeste, zato smo se i borili na turneje. Ali je divota bilo izaći pred 10.000 ljudi ili 5.000 ljudi i više od 10.000 da otpevam, što je veliko zadovoljstvo. E sada, šta vam nedostaje iz tog vremena? Kažete, ti konkretni honorari, sve to išlo preko računa, znači niste vodili brigu o tome, imali ste menadžer, imali ste organizator putovanja, znači jedan gospodski posao. Šta se sada dešava u uslovima korona? Pa ništa, ovo je sad... Prinudni odbor za pevače. Pa, otprilike tako. Nego se ja plašim da ne potraje ovaj prinudni odbor malo duže, a ne bih voleo pravo da vam kažem. Peva se, eto, ono... Iskoči neka tezgica ovako po nekim garažama, po nekim... Vi sada radite inkognito, u stvari. ...sobama. Eto, prvi put sam... ove godine u Srbiji sam pevao jedan vašar, tako reći, pored Čačka. I sinoć sam pevao jedan rođendan. Bilo nas je dosta kolega i bilo nam je lepo, stvarno. Bilo je negdje oko 150 ljudi. Ko se više raduje? Da li se više radujete vi ili se više raduje publika? Znači, među kolegama kada imate posao ili... Pa ja sam... Ruku na srce, mene je publika malo poželjala. Ja nisam se pojavljivao tu nekih 5-6 godina. A u stvari ništa nisam ni snimao novo. Tako da sad se nešto krčka, nešto novo, ako mi se dopadne. Jer ja sam veliki probirač. U stvari ja sam, nisam ja probirač da kažem, ovo ne mogu da snimam, ovo ne valja, valja sve. Ali ja sam od početka moje karijere gledao da izgradim jedan svoj stil, da budem prepoznatljiv po tome. I kada uspete u tome, posle 40 godina, jako je teško naći pesmu. Ja pretpostavljam da vam se neke tekstovi i nude i da će vas i sad posle ovog pa ja se nadam, ja se stvarno nadam da ću jedno, dve pesme da snimim. E sad, da li će da budu kapaciteta kao... Dotaknuću, pogledaj me jednom nežno, Spomenar, Posljednji bojem, Čovjek sa srca dva, Da su meni 22 i tako dalje. To nisam siguran. Šta mi je ostalo nedosanjeno kad rekoste Da su meni 22, ta čuvena pesma? Sad kad se vratimo unazad, znači, pa, da li je postojalo nešto što vam je možda ostala neispunjena želja u karijeri? Mnogo želja mi nije ispunjeno. O, pa to znači da morate da radite, nema za penziju, znači ništa. Dok se ne ispune želje, nema penzije. Tako da, dosta je toga neispunjeno. Prva mi je želja bila da naučim harmoniku da sviram. Ali, eto, nisam... U čemu je magija tih harmonikaša? Kažu da je to titula, da to nije samo biti instrumentalist. Treba čovjek, pazi, instrument harmonika je priča da mora da se vežba. I mora da si talenat. Međutim, ja sam se uplašio da nisam ja neki talenat. To sam trebao da uradim kad sam došao u Beograd. 1974. godine. Odmah sam trebao lepo. Ali nije se tada imalo neki uslova.
Pa sam ja to prepustio, pa šta će mi harmonika? Sad bi više voleo da znam da sviram harmoniku kao jedan, ne više, ali jedan harmonikaš koji dočekuje svatove ispred opštine. Znači onako neke osnovne elemente tako harmonike, je, za svoju dušu. Za svoju dušu. I kad ovako kad, kad sedim sa društvom na suvaka, harmonika ne moram da znam sve da sviram, ali da zadovolim moje društvo i sebe. Znate kako, Šeki, imamo jedan format ovdje koji kaže nikad nije kasno. Nikad nije kasno da ispunite svoje želje i iz mladosti, i iz ovog sada, sadašnjeg trenutka i sve ono što ste možda želeli, a niste stizali kada ste imali mnogo više posla. Meni je kasno za harmoniku što se harmonike tiče, a ja sam čovjek koji imam 67 godina. Svaka čast. Tako da, ne znam, nemam, jedino, eto, bio bih rad da snimim još jedno dva hita. I onda lepo da kažem, Šeki, ti si zapečatio karijeru u mirovinu. Je u lepo. Mirovinu, pre mirovine, doćete vi još koji put ovdje u Grand Magazin, želim da nađete te dve pesme. A to o tom potom, to nikakvi problema. O tom potom, polako, ja znam da će vama da se javljaju ljudi sada kad vas ja ispratim iz studija i budite bez brige da do godine slavimo 40 godina. Neki ako jubilarni Bog. Koncert. Ako samo Bog. Da da Bog zdravlja i slobode. Baš tako, slobode. Ali ako ja moram u studiju Grandov da uđem sa maskom, onda... Ne morate da uđete sa maskom, dobro, došli bojimo ste sa se maskom. Korone, jer... Bojimo se korona, mislim, evo propisana distanca. Hatam korone, znaš, strašno. Propisana distanca je tu, tako da budite bez brige. Hvala vam do puno duše, daleko smo. Hvala vam puno što ste bili moj gost. Hvala i vama na pozivu i još jedan veliki pozdrav za gledaoce ove predivne televizije. Slušamo pesmu Živim za kraj razgovora. Slažem se.